Evo vaše majke, duše makine. Hajde probamo ovaj najsočniji kolač na svijetu. Znači ovo su zaista fantastične kocke. Fantastičnog sastava, ja ću vrlo malo da probam. Jer ima malo šećera u tome. Znači, zato mi razumite. Ali kako izaziva i kako miriše. Lele, baš ki ste dobar. Samo da znate... Još ću samo malo. Samo da znate kako je sočan. Ovo je kolač, samo tako. Kako mi je zativa da ga zbrišem. Muka moja, kad nešto ne smijete da jedete. Lele, što je dobar. Dragi moji, ovo je najljepši kolač na svijetu, sočan. Zaista. Samo se topi. A okus, a miris. Obavezno da probajte, molim vas, nemojte slučajno da propustite da ovo ne napravite. Pozdrav, dobar dan. Dobrodošli na kanal Makine kuhinje. Danas idemo s jednim finim kolačićem rum kockama. Zaista je pralepo. Blago vama kad smijete jedete slatko, ja. Ja sam sad pojela mrvicu jednu ove čokoladne. Mislim, baš i bez veze, kad čovjek sad više ne smije nešto, ne smije slatko, ne smije slano, ne smiješ masno. Kad dođu godine, onda... I dobro, nije važno. Važno da smo živi, da smo zdravi, da je glava na rametu. Da nam samo Bog da podari zdravlje. Znači, da vidimo, idemo sa rum kockama. Potrebno je prave se dve kore, jedna tamna, jedna svjetla. Ovo što vam sad budem ispričala, to je za jednu koru, tako treba i za drugu. Nešto sam ispustila, sam se sjetila, ali dobro reći ću. Znači, ukupno nam treba 200 g brašna, ukupno nam treba 4 jaja. Zatim, potrebno je nekoliko kašika džema, potrebno je 100 ml mlijeka ukupno, 100 ml ulja ukupno, 100 g šećera ukupno, odnosno 200 g, ali ja ću samo 100 staviti. Za tamni deo nam treba 150 g ruma. Dobro, rum je tu u pitanju. Suvo grožđe u rumu. Znači, suvo grožđe potopite pa u rum. I potrebno nam je malo preliva, to će biti sok od naranđe i još ćemo tu malo dodati vodice, vidjet ćemo kako će to sve da izgleda. I to je sve, znači prave se dve kore, jedna tamna, jedna svjetla. U tamni dođe još jedna puna kašika kakao koju ja nisam postavila, ali ide. To kad budemo pravili, vidjet ćete. Znači idemo prvo napraviti svjetli deo, redno odmah uključite na 200 stepeni svaku, a koru ćemo peći negdje oko 20 minuta. I keteljica oko struka i družiti se danas sa bakom i dekom, vidjet ćete jako fine, zgodan kolač, jednostavan, jeftin, brz, pa ne može jednostavniji da bude, znači može zaista onaj koji je baš tupsan za kuhinju, može ovo da napravi. Da, ja koliko sebi puta kažem da sam tupsan, kad nešto ne znam pa ne mogu da... Pa kako sad ovo ide, sad nije reč o receptima, ali vrlo često se nerviram kad nešto ne znam, našto kad je u pitanju neki program i neke na internetu nešto, naprimjer ne znam da sad šta ovo znači, kako gledaš, tražiš opcije, ali ne znaš
tupsom si ne znaš i onda se nerviram što sam tupsom. Ali dobro, ono koga interesuje, on će Boga mi naučiti. A što se tiče interneta, samo odete na čika Google, otkucate sve tagove koje vam trebaju i iznaćete. Idemo, idemo duša moja. Sa 25 pleh i to sad rasporedimo. Idemo redno na 200 do 10 minuta. Evo vaše bajke, duše makine. Hajde probamo ovaj najsočniji kolač na svijetu. Znači ovo su zaista fantastične kocke. Fantastičnog sastava, ja ću vrlo malo da probam. Jer ima malo šećera u tome. Znači, zato mi razumite. Ali kako izaziva i kako miriše. Thank you.
Lele, baš kis to je dobar. Samo da znate... Još ću samo malo. Samo da znate kako je sočan. Au. Ovo je kolač, samo tako. Kako mi je sativa da ga zbrišem. Nuka moja, kad nešto ne smijete da jedete. Lele, što je dobar. Dragi moji, ovo je najljepši kolač na svijetu, sočan. Zaista. Samo se topi. A ukus, a miris. Obavezno da probajte, molim vas, nemojte slučajno da propustite da ovo ne napravite i da ne probate. Prelepo. Vrhunsko. Jeste. To je predlog. To je predlog da se zasladite vrlo jeftino, vrlo jednostavno. Zaista, ne može jednostavnije da bude. Prijavite se, pišite, obradite me nekim lijepim komentarom. Obradite me tako što ćete skinuti aplikaciju pa mi javiti da ste skinuli. I obradujte me, pa se čujemo sutra ujutru ponovo na istom mjestu, u isto vrijeme. Dođite opet da se družimo. O Bože, tebi se molim, daj nam samo zdravlja, da i sutra napravimo ovako lijep recept. Da budemo samo zdravi, srećni i veseli. Ako se nađemo u nevolji, pomozi nam i pokaži nam pravi put. Tebi se, Bože, molim. To je sve za danas, dragi moji. Ljubim vas, vaša bajka. Bilo mi je drago, bilo mi je zadovoljstvo da vam ovo pokažem i da vas naučim na još jedan, zaista, još jedan lijep recept, jao što bi ga pojela. Zaista je vrhunsko, verujte mi. Deka eno tamo uživa, pije kaficu i... Dobro. Ja sam se za svog života najela i čokolada i slatkiša i svega i svačega. Pa, svemu dođe kraj. To je to. Čekam sutra u 7.